A mi ovdje faktički imamo 6 punktova, 6 vakcinalna mjesta u tri prostorije. Evo već danas ćemo spremiti i opremiti tehnički i još jednu prostoriju kako bi olakšali u jednoj, da kažem, manjoj prostoriji da se ne stvara gužva, tako da ćemo sutra imati još jednu prostoriju da smanjimo gužve. Samo da kažem da će danas oko 420 ljudi biti vakcinisano. Kakva je dinamika vakcinacije? Negde oko 10 osoba se vakciniše na sat vremena. Do sada je vakcinisano 30 osoba za skoro 3 časova, tako da je to dobra. Da, samo na jednom punktu puta 6 punktova, to je 60 osoba na sat vremena. Ja samo molim ljude da na strpljenje, kao što je zamjenik gradonačelnika rekao, i vreme nam ide na ruku zbog epidemioloških mera. Možda i dobro što ljudi upravo napolju čekaju i dugoročna neka vremenska prognoza nam ide na ruku i apelujem na ljude samo da imaju strpljenja. Stići će i ostale vakcine i svi će doći na red za vakcinaciju. Također, molim ljude koji dobiju informacije od volontera o datumu i terminu vakcinacije da zapamte svoj termin, satnicu kad treba da se vakcinišu i punkt, jer imamo 6 punktova kako se ne bi stvarala gužva. Znači, apelujem na građane, znači, da zapamte termin, satninu i broj punkt. Imamo 6 punktova. To je vrlo važno, da se ne bi stvarala gužva. Mi ćemo u kodu da rešavamo problem broja vakcinisanih. Sve zavisi, mi prethodni dan za sutrašnji dan i to u popodnevnim časovima dobijamo spiskove za vakcinaciju. I mi smo maksimalno angažovali resurse da sprovedemo vakcinaciju na pravi način. Upravo iz toga i malo pre ono što sam rekao, da ljudi stvarno zapamte svoj termin i što je još važnije, zapamte broj. Sve zavisi od broja prijavljenih. Mi imamo kapacitet na 6 punktova da vakcinišemo negde oko 400-450 ljudi. Od broja prijavljenih ljudi aktivirat ćemo i punktove. Za sada imamo ovde aktivnih 6 punktova. Ako imamo i veći broj od tog kapaciteta na ovih 6 punktova, to je 450 ljudi, vidjet ćemo da aktiviramo i neke punktove dodatne, ali to normalno zavisi i od broja medicinskih ekipa, kakva je kadrovska struktura, da li to može da isprati naš dom zdravlja.